Zdravo, ja sam Tanja, specijalista, strukovni nutricionista, dijetetičar. Danas jedan video na temu kako da se hranimo zdravo, ali da to bude i jeftino. Zdravo. Ovo je jako zanimljiva tema, obzirom na to da mnogi od nas kažu a, ja bi se hranio ili hranila zdravo, ali ne mogu, to je tako skupo. I čini mi se da je tu malo više kao traženja nekog opravdanja nego što je to zaista i istinito. Šta više, prilično sam sigurna da je zdrava ishrana za veći broj ljudi povoljnija nego ishrana koju trenutno vode. Zato što kada izbacimo te grickalice, na primjer 50 grama neke grickalice košta koliko i kilogram povrća, zaista ćemo vidjeti da baš nije istina da je zdrava ishrana nužno i skuplja od onoga kako mi trenutno jedemo. Naravno, slažem se da ima skupih namirnica, ali mi ne moramo da jedemo avokado, čiju, losos i šta ti ja znam svaki dan, tako da zapravo ne moramo to uopšte da jedemo da bismo mogli da kažemo da se zdravo hranimo. Tako da idemo odmah na savete. Ono što je prvi savet jeste da bi trebalo da planiraš obroke unapred, bar dok ne naučiš malo jeli, šta je to što bi se ubrojalo u neku zdraviju hranu i šta je to što želiš i treba češće da jedeš. Tako da u početku neki onako grubi spisak, ne znam, isplanirati doručak, ručak, večeru za narednu nedelju i onda imati to kao vodilju, zaista pomaže u početku. Drugi savjet jeste da napraviš spisak za prodavnicu. Znači, šta je to što treba da kupiš? Pogledi prvo šta imaš u ostavi, šta imaš u frižideru, kako to možeš da iskoristiš, nemoj da bacaš hranu, zato što svaki put kada baciš hranu, to je kao da baciš novac u kantu i onda kažeš pa to je skupo. Znači, planiranjem, kupovanjem onoliko povrća, voća, čega god, koliko možeš da potrošiš i pojedeš, ti ćeš zapravo da uštediš. Kažem, napravi spisak za kupovinu i drži se tog spiska kada u prodavnicu odeš. Treći savjet jeste da kuvaš kod kuće, znači da pripremaš hranu, da ne kupuješ po restoranima, brzim hranama, kioscima, to jest restoranima zdrave hrane, šta god. Zato što je sve skuplje tamo nego kada ti pripremiš kod kuće. Uz dobru organizaciju to je itekako moguće, možeš da napraviš i veće količine pa da podeliš na više dana. Znači, neko voli da to učini vikendom i da onda ima ručak ili večeru za svaki dan u nedelji, samo podgreje i to je to. Četvrti savjet, nadovezuje se na prethodni. Znači, možeš nekada da napraviš veće porcije i da imaš ili za više dana ili da iskoristiš te ostatke na drugi način. Naprimjer, jedan dan jedeš ribu i salatu od barenog krompira i ostane ti krompir i onda ti možeš od tog krompira sutra da napraviš ili pire ili neku drugu salatu ili čak malo da dodaš susama pa i maslinovog ulja pa da ispečeš u rerni da to bude krckavo. Ima zaista toliko ideja. Peti savjet jeste da zapravo ne ideš u kupovinu ako pre toga ne jedeš. Znači, glad i kupovina nisu dobri saveznici zato što smo tada skloni nekoj impulsivnoj kupovini. Skloni smo da kupimo te neke slatkiše i nešto sa brzom energijom zato što nas upravo to privlači u tom trenutku. Tako da prvo ručaj, onda idi u kupovinu namirnica. Šesti savjet jeste da kupuješ pravu hranu, znači što manje obrađenu, zato što logično što je manje obrađena bit će jeftinija, zato što ne plaćaš niti obradu, niti tu ambalažu, niti plaćaš tom proizvođaču koji se reklamira onoliko. Mislim, gdje vidiš da se reklamira kao sveža paprika i sveža šargarepa, pa ok, možda neko i reklamira, ali mnogo je manje takvih reklama.
od nekih spremnih gotovih jela. Tako da kupi šargarepu u onom izgledu kakva jeste kada se izvadi iz zemlje, ne moraš da je kupuješ obrađenu u briketima, ovom onom, mislim, lupetam sad kao glup primjer šargarepe, ali ok, kontaš šta želim da kažem. Sedmi savjet jeste da zapravo ne moraš da kupuješ neke poznate prehrambene marke, znači možeš da probaš robne marke, to jest, kako se to zove, ne mogu sada da se setim, ali svi veći marketi imaju svoja pakovanja. Naprimjer, K+, Premija, Alpro, Pilos, da li je to Lidlovo. Znači, ima mnogo različitih, u svakom slučaju pročitaš, znači, na pozadini pakovanja koji je originalni proizvođač i onda odlučiš da li se to tebi sviđa ili ne, ali kažem, uglavnom su ti proizvodi jeftiniji od ovih originalnih. E sad, kada sam ja dala taj savjet, neko mi je potpuno opravdano rekao, pa da, ali ti time kao podržavaš taj veliki lanac marketa, a ne malog, mislim malog ili velikog, nebitno, proizvođača. Ja sam rekla, jeste, imaš pravo, ali isto tako ja volim za sebe da uštedim, zato što, mislim, svako gleda sebe, kako da ti kažem. Ovo je video prosto o štednji, tako da mi sad brinemo o sebi, a proizvođači brinu o sebi. Osmi savjet jeste da pratiš akcije, da gledaš kataloge. Ja koristim sajt, aplikaciju, imaš jedno i drugo, Cenoteka se zove, znači pričam za Srbiju. I tamo ukucam, lupam, treba mi limi. Naprimjer, ukucam limi i izbaci mi koliko košta u Maxiju, koliko košta u Ideji. Meni u principu kao obe radnje su mi na 5 minuta i zašto onda da ne odem tamo gdje je jeftinije. Savjet vezano za to jeste da napraviš zalihe kada su akcije tih proizvoda koje znaš da ćeš koristiti, naravno do roka do kog možeš da ih iskoristiš. Deveti savjet jeste da nekad meso možeš da zameniš mahunarkama i drugim biljnim proteinima. I ajde sad kad sam to rekla, palo mi na pamet da upravo to zrnevlje jeste najjeftinije da kupiš u zdravim hranama. Znači, uvek ti je mnogo jeftinije da kupiš, lupam, 100 grama badema u zdravoj hrani na meru, nego da kupiš kesicu u nekom marketu, nekada je čak i dupla razlika u cijeni. I deseti savjet jeste da kupuješ sezonsko i sa naših prostora. Znači, nema potrebe da ti sada jedeš mango, papaju i ne znam ja šta, pored naše jabuke i šljive koje su mnogo jeftinije i mnogo nutritivno bogatije. Eto, nadam se da ti je ovaj video bio zanimljiv. Iskreno, ja ceo život sam se trudila da uštedim gdje se uštediti može. Mislim da ću to i nastaviti uvijek da radim. Prosto, ne znam, kao nije ni do para, ali ono što sam rekla, ako mogu isti proizvod da dobijem za manje para, pa zašto bih dala više, kao. Meni to prosto nema mnogo smisla. Ali dobro, svi smo različiti, svima su nam bitne i ali drugačije stvari. Lajkuj video ako ti se svidio, klikni na zvonce da ti stižu obaveštenja o novim videima. Naravno, pretplati se na kanal ako već nisi. Prati me na Instagramu, zdravo.tanja, a mi se gledamo i dalje. Zdravo!